Građani koji stanuju u ulici Augusta Cesarca više neće imati problem sa parkiranjem, kažu u preduzeću Parking Servis. Mi verujemo da ćemo sa ovim parking prostorom koji broji negde oko 100 parking mesta umnogome pomoći našim sugrađanima da brže i lakše dođu do parking mesta. Kao što vidite, ovo parkiralište je zatvorenog tipa. Cena parkiranja iznosi 50 dinara po satu. Vreme zadržavanja nije ograničeno, a pravila važe u režimu plave zone. Prostor je obezbeđen i video nadzorom. Ovde je značajno to što nismo oduzeli ni jedan prostor od pešaka i biciklista, nego smo faktički jednu privatnu parcijelu pretvorili u gradsko parkiralište. Sa stanovišta bezbednosti saobraćaja takođe značajno zato što ovde nećemo imati konflikte tokova pešaka i biciklista. Parking Servis je poslednjih nekoliko meseci obnovio više od 200 parking mesta u gradu, a taj posao će nastaviti u narednom periodu, kažu u tom preduzeću.